Gospodine Coliću, Kancelarija za mlade radi punom parom. Čitave godine imate stvarno dosta aktivnosti, ali godina pri kraju. Kako ste zadovoljni realizacijom svega što ste planirali za ovu godinu? Pa, mogu da kažem da sam prilično zadovoljan, mogu da kažem i da zaista mislim da uvek može bolje. Mi ovu godinu završavamo uspešno, pre svega zato što završavamo dva veoma važna projekta za mlade ljude u našem gradu. Prvi projekat realizuje Kancelarija za mlade preko gradske uprave Pirot, to je zajednički radni prostor, gde smo uspostavili nekih 100 kvadrata koje ćemo nameniti za pomoć mladim preduzetnicima koji svoju delatnost obavljaju putem interneta, a nemaju novaca za režijske troškove kao što su zakup prostora, grejanje, voda, struja, internet i ostalo. I to je jedan iskorak koji radimo u jednom kontekstu biznis inkubatora ZIP centra, koji već je ušao u svoju rutinu i svoje usluge pruža onima kojima treba kancelarijski prostor. Ovo je nešto novo. Ovde nam je ciljna grupa, jesu mladi ljudi kojima još nije potrebna kancelarija, ali im je definitivno potrebno mesto za rad. Ovo realizujemo po ugledu na co-working space, prostore širom Evrope, biznis hubove, i želimo da tako nešto uspostavimo ovde. Sa druge strane, to će nam i pokazati koliko je njih zainteresovano zaista da radi u jednom takvom ambijentu. U krajnjem slučaju, mi imamo novih 100 kvadrata u gradu uspostavljenih za jedan, slobodno mogu da kažem, višenamenski prostor. Tu je i sportska hala, tu je jedna sala za konferencije za medije, koju će sportski centar takođe moći da koristi, i mislim da je ovaj projekat veoma, veoma značajan za nas. Drugi projekat koji sprovodimo, evo ga pri kraju, jeste naša zemlja koja sprovodi Kancelarija za mlade zajedno sa Udruženjem građana Osveženje. Zasadili smo 1500 sadnica voća, imamo 20 korisnika koji su vredno radili u proteklih par meseci, i rezultate tog projekta očekujemo u narednim godinama. Ono što je za nas važno jeste da će taj projekat, pokušat ćemo da sa našim partnerima iz Poljoprivredne stručne službe, naravno gradske uprave, multipliciramo, odnosno da kod drugih donatora, na primjerima dobre prakse iz ovog projekta, tražimo mogućnost da se finansira još takvih aktivnosti vezane za poljoprivredu i pre svega vezano za mlade ljude u ruralnim područjima. Sa jedne strane, njih na neki način zapošljavamo, sa druge strane povećavamo površinu zemlje koja je obradiva, jer u našem okrugu imamo dosta zapuštene zemlje i mislimo da je to greota, ali da smo sa druge strane i sami krivi za to. Treća stvar koju radimo jeste koncertna sezona, koja je počela jednim koncertom koji se odigrao pre par dana. Bio je odlično posećen, ugovaramo već ostale koncerte, i to će da bude sasvim u redu. Naravno, tu je još projekata o kojima možemo da pričamo, ali definitivno će kraj ove godine označiti zvaničan početak novih projekata koje Udruženje građana Osveženje zajedno sa lokalnom samoupravom, Nacionalnom službom za zapošljavanje, realizuje sve za dobrobit mladih ljudi. Ova godina je bila zaista dobra, mislim da će sledeća biti još bolja, pre svega zato što povećavamo prostorne kapacitete, povećavamo naše ljudske kapacitete, a mislim da je to ključ uspeha u onome što radimo. Konkurisali smo i kod opštine sa ZIP centrom na sledeći budžet, ne znamo da ćemo biti u budžetu ili debalansu, ali definitivno planiramo da sredimo i drugi sprat ZIP centra. To je još 400 kvadrata operativnog prostora, namenu ćemo umeđu vremenu videti, imamo nekoliko ideja, na nama je da izaberemo najbolju, i to je za sad to.